Koliko ste puta do sada na Pirotskom sajmu knjigu učestvovali? Pa, 10 puta možda. Dakle, možete reći redovan učesnik. Da, da. Vaše iskustva kakva su? Odlična. Odlična. Dosta se čita u Pirotu, dobri su ljudi, baš smo zadovoljni. I vrlo rado dođemo svake godine. Ovog puta, šta biste ponudili ljubiteljima knjiga? Da li ima novih izdanja? Ima i novih izdanja, ja mislim svih novih izdanja. Vrlo su popularne cene. Sve su knjige baš na popustu. Ima i dosta dečjih knjiga, ima i dosta fantastike, psihologije, istorijskih romana, ženskih nekih ljubavnih, tinejdžerskih. Tako da, ne znam, zavisi šta ko voli, ali ponuda je odlična. Često govorimo da ta ekonomska situacija koja nam baš nije zavidna utiče na to koliko ljudi kupuju knjigu. Kakav je vaš utisak? Da li se ipak kupuje? Znate kako, pošto je ovde jednom godišnje sajam, verovatno ljudi čekaju da bude sajma i da kupe ono što vole. Ponešto nižim cenama, je li tako? Da, da. A da li ima i luksuznih izdanja? Pa ima, naravno. Ima i enciklopedijskih knjiga, ima i onih koje su retke i koje baš dođu namenski i traže to.